mnogi od vas misle da ukoliko želite da zarađujete preko YouTube-a, morate da nabavite ovako fancy kameru, morate da nabavite fancy mikrofon, morate da znate mnogo, mnogo toga o YouTube-u, da snimate samog sebe i da to postavljate na YouTube i preko toga zarađujete novac. Ne, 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 to nije tako. Naprimer, slušajte ovo. Snimak. Ovakvi snimci prave milione na YouTube-u. Ajde da pogledamo kako. Ovakvi videi na internetu se zovu ASMR. Šta znači ASMR? Autonomous Sensory Meridian Response. U prevodu. To je jednostavno neki zvuk na osnovu koga jednostavno vaše telo doživi neko iskustvo. Sad, ja znam, vi pričate da, ali kako iskustvo doživi naše telo ako slušaš neko kako jede. Naprimjer, kao ovaj batica. Evo, pogledajte sada kada kucam, naprimjer, na ASMR eating. Dobit ću, naprimjer, ovog lika. Svi se sećate mog prijatelja Krisa i mog prijatelja Jimmy-a, jako velike youtubere iz Amerike. E, pa oni znaju ovog momka lično. Ovaj momak lično vozi Lamborghini, živi na penthouse u Njujorku i zarađuje brda para na osnovu toga što jede hamburgere na osnovu kamere. Ajde da pogledamo na brzaka ovo. Mislim, iskreno, meni je ovo užasno. I pitam se ko gleda ovako nešto. Ali ako pogledamo ovde, možemo vidjeti da ovaj lik ima 17,7 miliona subscribera. Znate li vi koliki je to broj ljudi koji gotivi da gleda ovako nešto? Ovaj video ima 22 miliona view-eva. Njegov kanal ima 3,7 bilijardi view-eva. Samo zato što on jede na YouTube-u i sve to snima određenim mikrofonima. Kako vi možete da uradite ovako nešto? ASMR nije samo da se jede, znači ne morate da jedete, ne morate da snimate sebe. Evo, ajde da kucamo, na primjer, ASMR videos. Ona ima izuzetno lijepu boju glasa i šta ona radi, ona šapuće na mikrofon. Ljudi ovo masovno konzumiraju, kako? Zato što kada legnu da spavaju, oni jednostavno puste ovakav video i to im nešto u glavi napravi da se oni osjećaju super. Ja zaista ovo ne razumem, ali kapiram da uz pomoć određenih frekvencija možete u telu izazvati razna neka stanja i postoje vjerojatno ljudi koje ovo radi. Tako da, kako vi ovo možete da napravite? Sve što vam treba je ovaj zajebani mikrofon. Znači, ako odete na kupujem prodajem, na primjer, odete na kupujem prodajem i kucate Zoom mikrofon, uglavnom koriste te mikrofone, Zoom H8, na primjer, to je specijalna vrsta mikrofona kojega možete da nosite i da snimate ovakve zvukove, ali da jednostavno hvatate svaki detalj koji on čuje. Ukoliko kupite dva ovakva mikrofona i postavite ih u određenom pravcu, uhvatit ćete sve što možete jednostavno da snimite i da to ljudima koji vole ovakve stvari odgovara i prija. Ovaj momak, na primjer, pravi video koji vam pomože da zaspite. Znači, ukoliko budete slušali ovako nešto, vi ćete kao brže da zaspite. Ja stvarno kapiram da nekim ljudima ovo pomaže da zaspite. Meni ne, ali mnogim ljudima da. Koliko je to ljudi, to je 751 milion ljudi. To je mnogo, mnogo ljudi. Šta on radi? Evo ga ovaj Zoom što sam vam pričao da imate, kupite na kupujem prodajem za 400 i nešto eura. Ovaj što on koristi je još jeftiniji. Znači, šta on radi? On šapuće na ovaj mikrofon i jednostavno proizvodi neke zvuke koji... Pogledajte. Znači, vi uopšte ne morate da pokazujete svoje lice, već samo da pokazujete to što šuška, šta god da je to što šuška. Vi možete bukvalno uzeti tablet i raditi ovako. Evo. To je Miljanin upaljač, ali evo. Oni to jednostavno rade i to uploaduju na YouTube uz pomoć TubeBuddy-a. Ako ne znate čemu služi TubeBuddy, pogledajte neki od sljedećih videa. To je jedna ekstenzija za Google Chrome koja
pomaže jednostavno vašem YouTube kanalu da nenormalno raste. Mislim da je ovo super ideja za startovanje online posla. Svako ko ne zna šta bi radio, mislim da svako može da snimi jedan ovakav video dnevno u trajanju od 10 minuta i da to uploaduje na svoj YouTube kanal. Skupite i uradite ovako nešto. Može da vam se isplati. Hvala što ste gledali ovaj video. Ćao!